budućnost. Postaćete profesori, lekari, advokati, zanatlije, trgovci. Ali ono što mi očekujemo od vas, to je da postanete ljudi. Dobri ljudi u svim prilikama i okolnostima. Drugo, budite hrabri i uporni. U životu kada se jedna vrata zatvore, druga se otvore. Dakle, nemojte guljiti u zatvorena vrata. Krenite do zona koja se otvorila. Dragi naši maturanti, želim vam puno sreće, zdravlja i uspeha na ovom vašem putu od gnezda do zvezda. Ali, nemojte se mnogo uzdati u te zvezde. Uzmite svoju sudbinu, svoje šake i skrojite je prema vašem pogođenju. Živeli i u zdravlju! Jednoglasnom odlukom nastavničkog veća na predlog odeljenog veća osmih razreda za učenika, odnosno učenicu generacije školske 2015-16. Godine proglašena je Nikolina Petrović. Mi me svog odeljenja
puno